neizbežna i bliska. Zar se predati bez otpora? Treba poslati poruke svetu, sve brige i snove, sve prkose i nadanja. I pisma su stizala, a neka nikada neće stići. Želeli su da njihove predsmrtne reči dopru i do naših dana. I samo su neki uspeli da u dokumenta o jednom vremenu, na komadima starog papira, na krpama logoraških košulja upišu svoja imena. Acman Ivan, Bojović Dragan, Brkić Jovan, Vukumirović Srba. Draga mama, prekjuče je počelo masovno streljanje. Ne znam kada ću da dođu po mene Joku. Radujte se skoroj slobodi. Volite svoja Srba. Draga mama, sinoć su izveli 12, a među njima i moju sestru, našu Srbu. Poljubi smo se posljednji put. Pošla je gordo dignute glave. Drugovi pokušavaju da nam slome duh. Kidaju nam nokte. Vuku usijanim klještima, na golim grudima gazi. Voljena, voljena moja, jednom će svet na sve ovo gledati kao na potresnu bajku, pa ipak sve što se dešava teška je istina. Koliko života presečeno u nastajanju, koliko ljudskih drama, kao da bi hteli da ispitaju jesu li snažni naši ideali. Želeo bih da ovome vremenu napišem svedočanstva, o majkama koje nisu smele da puste suzu, očevima koji su mirno stali pred cevi. Draga Ana, kako bih voleo da mogu sada biti pored vas, moji mili i dragi, ali okrutna sudbina ne dozvoljava da se to ispuni. Jedina radost mi je tvoja slika s decom, koju sam pred smrt gledao i dan i noć. Uteha mi je to što sam odlikovan danas najvišim odlikovanjem, smrtnom kaznom. Draga mama, u posljednjim mislima sam s vama. Često, majko, mislim na tvoj kamen u žuči i pasme koje trpiš kod tih napada. Nije mi teško, jer je ovako završilo hiljade ljudi. Čula sam da je moja divna Ljiljana kod vas i sada mogu mirno umreti. Jugane i Vesna, deco, hteo sam da gledam vaš život, da pratim vaše raštenje, da vam budem prijatelj u najtežim trenucima, kada je svaka očinska reč blagodet i svaki savjet bogatstvo. Kada dovoljno odrastete, neka vam naša mamica preda ovo pismo. Mila moja ljubljena Lale, kada me ne bude više, ti od mog zimskog kaputa napravi sebi kaput, od malog kostim, a od pantalona suknju, a od one moje bele košulje, bluzu. Draga mama, pozdravljam te danas posljednji put. Kako bih voleo da progovorim nekoliko reči s tobom, da dotrčim još jednom te zagrlim. Da li prolazim raz kroz tanke zidove mračne kuhinje? Ne tuguj, mama. To je jedina moja želja. Dragi roditelji, ovde, u logoru smrti, moji posljednji časovi su sretni. Rodila sam devojčicu. Dragi moji, nadam se pre nego što me streljaju da će bar moj boška pustiti sa banjice. Da znate kako je veliki, kao da nije rođen u logoru. Dala sam joj ime Vesna, mamin vesnik proleće. Deo mene koji će još živeti. Ako vam uruče boška, volite mi ga. Ne dajte mu da plače. Srce mi se cepa kad mislim na rastanak. Dragi roditelji, ako saznate što o sudbini moje žene, javite da više ne živi u nadi. A ti, mala moja Zlatka, slušaj svoju mamu i ocem zovi onoga koji ti hleb bude cekao.
draga mama, iz dana u dan, jedan za drugim odlaze moji drugovi u smrt. Sutra ujutru u 7 i ja ću poći za njima. Biću hrabar, majko. Budi ti. Kada dobiješ moj sat, znaj da više nisam u životu. Neka ti on i svima našima ostane za uspomen. Su godine, blede slova na komadima starog papira, na krpama logoraških košulja, ali ne i reči u našim srcima. O, kako bih voleo da sada mogu biti pored vas, moji mili i dragi, ali okrutna sudbina ne dozvoljava da se to ispuni. Jedina radost mi je tvoja slika s decom, koju sam pred smrt gledao i dan i noć. Ana moja, bit ću srećan ako naši sinovi budu imali ista ona osjećanja, kao ti i ja. Meni je uteha to što sam odlikovan danas najvišim odlikovanjem, smrtnom kaznom. Neka te ne rastuže ovi redovi. Nemoj klonuti, draga ženo, ti si im oca i otac i majka. Želim ti sreću, 1000 poljubaca deci. Draga mama, u posljednjim mislima sam s vama. Jeste li zdravi? Često, majko, mislim na tvoj kamen u žuči i patnje koje trpiš kod tih napada. Čula sam da je moja divna Ljiljana kod vas i sada mogu mirno umreti. Od sada je privikavajte na jedan novi život u kome neće imati svoju mamu. Kupite joj tablicu i knjigu kakovu dečju. Ona već zna pomalo čitati. Sigurno se već pohvalila. Jednom će joj možda doći tata, jer se nadam da je još u životu. Ja sam joj to govorila, ne znam da li je upamtila što sam joj rekla. Sunce moje malo, toliko je prepatila posljednjih dana lutajući i bežeći sa mnom. Mila moja, ljubljena Lale, kada me ne bude više, ti od mog zimskog kaputa napravi sebi kaput, od malog kosti, a od pantalona suknju, a od one moje bele košulje bluzu. Kad dođe sloboda, nađi sebi dobrog druga, a to ćeš moći, Lale, pošto će tada svi ljudi biti dobri. Mene se uvek sećaj, jer znaj da te volim, moja Lale. Od srca ti želim da isto budeš sretna sa novim čovjekom. Ono vreme koje smo proveli u zajedničkom životu, mislim da smo disali ko jednom dušom. Iz našeg braka rođena su dva naša sjajna sina, koji će te uvek čuvati i paziti. Pričaj im jednom, Lale, kako su tatu mučili i kako je sve izdržavao. I reci da nisam prezao od smrti. Lale, sećam se sada naših srećnih dana prestupanja u brak i mislit ću na tebe dok u meni bude srce kucano. A kad me ne bude više,
Ti od mog zimskog kaputa napravi sebi kapu, od malog kosti. Dragi roditelji, ne znam šta je sa mojom ženom. Bojim se da nisu i nju odveli kao mene. Ako išta saznate o njenoj sudbini, javite joj da više ne živi u nadi, jer je sa mnom kraj. A ti, mala Zlatka, dobra moja devojčice, sjeti me se ponekad, moje drago dete, budi marljiva i slušaj svoju mamicu. A ocem zovi onoga koji ti hleb bude sekao. Voli te tvoj tata, čiji lik nećeš upamtiti. Draga mama, pozdravljam te danas posljednji put, mama. Kako bih voljela da progovorim nekoliko reči s tobom, da dotrčim još jednom te zagrlim, ali zidovi ćelije ne čuju moje misli. Nikada nisam tako jako osjetio tvoju ljubav prema jedinom sinu, kao sada pred smrt. Kako se osjećaš, draga mama? Da li prolazi mraz kroz tanke zidove mračne kuhinje? Mama, ne tuguj, pokušaj i zaboravi. To je jedina moja želja. Draga Minka, pišem ti u noći između 28. i 29. maja. Streljat će me u rano jutro. Sasvim sam miran. Samo bih hteo da se ovim pismom oprostim sa vama. Ljubav i Vesna, deco, vama bih hteo napisati najlepše što mogu. Za mene ostaju u najlepšem sjećanju časovi kada smo se zajedno igrali i razgovarali. To ću poneti sobom. Verovao sam da će vam biti najbolji prijatelj, ne u časovima radosti, jer me tada nećete trebati, već u najtežim trenucima života, kada je svaka očinska reč blagodet i svaki savjet bogatstvo. Hteo sam da gledam vaš život, da pratim vaše rašćenje. Naša mamica predaće vam ovo pismo kada budete dovoljno odrasli da ga možete razumeti. Suve reči nisu izrazile sve što sam hteo da vam kažem ove noći. Lepo, lepo vas pozdravlja, vaš otac Ludvik. Dragi moj, nadam se pre nego što me streljaju da će bar moj dete, mog Boška, pustiti sa banje. Da znate kako je već veliki, kao da nije rođen u logoru. Dragi roditelji, ovde u logoru smrti moji posljednji časovi su srećni. Rodila sam devojčicu. Dala sam je ime Vesna. To je moje dete, sva moja radost. Ako vam ga uruče, volite ga, dragi roditelji. Lepo mi ga čuvajte. Ne dajte mu da plače. Njegova mama nešto mu je lepo napravila od starih krtica i čarapa. I to vam sve šalje. Mecu, belog i brao, žute piliće i lutku isto. Da mu budu prve igračke. Ta lutka, njena kosa je od moje kose.
Osjećam kako mi se srce cepa kad mislim na rastanak. Kad pomislim da ga više nikada neću videti. Mog dečka. Ona je mamin vesnik proleća. Deo mene koji će još živeti. Neka spava uvek pri otvorenim prozorima da očvrsne. Ja je zamišljam leti u kratkim pantalonicama sa tregerima i to nogavice za dva prsta dužine. A zimi u dugim pantalonicama i tako sve dok ne pođe u školu. Srce mi se cepa kad mislim na rastanak. Koliko sam želela da bude majka. Ne dajte. Voljena, voljena moja, jednom će svet na sve ovo gledati kao na potresnu bajku. Pa ipak, sve što se dešava teška je istina. Koliko života presečeno u nastajanju, koliko ljudskih drama, kao da bi hteli da ispitaju jesu li snažni naši ideali. Voljena, odvojeni smo 1000 kilometara. Ali u mislima, ja večito snevam san o ponovnom viđenju. Svaki dan, na krilima snova hrlim k tebi, u neizmernoj želji da te još jednom zagrlim. Voljena moja. E, kada bismo mogli opet da budemo zajedno? Zar ne? Stvorili bismo svoje toplo gnezdo, u kome bismo radili, predavali se jedno drugom dečijom srdačnošću i nalazili radosti u knjigama, putovanju, deci. U stvari, naša sreća bi tek počela. Ja to neću dočekati, ali živeće drugi. Živećeš bar ti, moja voljena Silvira. Do groba ostajem tvoj Toni.